se radio na prostoru priču sa djedom jednim. Ćao. Isto sam sa kamerom uletao, znaš, odmah nenajavljeno na bombu. Ajde. I ovaj kaže, ovaj me od vrata zajebava, bit će dobre priče. Od vrata me zajebava. Mišo, moraš da zajeban si lik. Kako se zove? Kilo i 200 težak, ali Miš Spasić. Ali je zajeban, hoće da... Hoće šta? Pa hoće da dovati za nogu da bi ostavio uti. Kako se kaže, izvinite na neredu, ali je nered tradicionalan. Pa jebi. Savršeno. Hoćete da nam kažete šta je nepravda za vas? Nepravda? Pa nepravda je za nas što su uradili pijaca, evo kisne, pogledajte, snimajte kako kisne. To je sve televizijske kamere snimali pijac kad su pokrili prošle godine. Što baš vi samo vi ili svi kisnu? Pa evo kisne ovaj red, evo i dole isto kisne. Gospodine, šta je za vas nepravda? Nepravda, pa šta kradu i da prostite narod varaju to. I ovdje na pijac, samo daj, a sve živo proklišnjava. I dalje? Da i dalje, no, džaba je govor. A dođu na platkvit. Pošto trenutno radim ovaj posao koji radim za decu, objasni nam koji je to posao? Pa radim kao volonter, radim za dom Petra Radovanovića u Užicu i smatram da ta deca nisu pomognuta dovoljno i da njima treba pomoći i smatram da je to nepravda. Ja zato radim taj posao da bi tu nepravdu na neki način izmenila. Pomažem deci, prodajem časopise kao volonter, tako da smatram da ću ja pomoći nekako da ta nepravda bude manja. Šta je nepravda? Ovo ne znam u kom smislu, mnogo ima šta je nepravda. Pa šta je za vas nepravda? Za mene mnogi stvari ima nepravda, mnoge. Znači, treba da nam kažeš koja je najveća nepravda koju si ti doživio u životu. Pa ne znaš odakle da kreneš. Ti normalan je. Loše stanje uopšte, nemamo vlast kako treba, nemamo uopšte, ako gledate život, standard, sve je loše. Jer umjesto da bude bolje nešto, sve ide gore. Pa ja sam 63 godine, ja ne vidim ništa bolje da ide. Ljudi nemaju posao, ne rade, to je najveća nepravda. Završili fakultet samo u Beogradu, kaže da ima 80.000 sa fakultetom nezaposleno. To pravda, nepravda. I magistri, doktori nauka. Pa negde kaže da ima oko 50 magistara na zavodu u Beogradu. Znači ljudi završavaju fakultet, a ne znaju gde će da rade uopšte. Pa samim tim što su ta deca ostavljena, ja mislim da je to nepravda i što ovi iz vlade ne daju dovoljno para da ta deca bolje žive, da imaju bolje uslove. Mnogo loše živimo, evo, po ceo dan smo ovde, mrznemo se da bismo preživeli. I to nas još jure, svi nas jure. A šta da zaradimo da bi imali hleba? Ja sam penzionerka, ne mogu da živim u svoje penzije, moram da radim da bi preživela. Jer veliki su troškovi, jeste uzela Jasmina, veliki su troškovi života, mnogo loše živimo, nikakva perspektiva nema. Pa ja mislim da su strašni, da nemaju dovoljno para za hranu, za novac, za odeću, za lekove, da bi to trebalo da se pomogne toj deci i smatram da bi trebalo više ovakvih akcija kao što mi radimo, da bi se ta nepravda promenila, da bi bilo bolje i njima i samim tim i nama činimo dobra dela za tu decu. I sutra dan kad bi glasala, ja bi se pitala uopšte da li bi izašla na glasanje i koga bi glasala. Jer verujte, obećavaju svi, a u stvari nema od toga ništa. Samo za sebe oni rade, ne za uopšte, mislim ja u redu da rade za sebe, ali neka rade malo i za ovu omladinu, za ovaj narod što treba da živi, a nije samo tek oni. Što možda idete u sup, slikali su me ko teroristu. I s leva i s desna možda idete da proverite slobodno. Za vreme Slobodana. A i ovi nisu bolji od njega. Znači, svi do jedan su isti. Svako se bori za vlast, ništa drugo. Teško narode samo. A mi ostali? Mi ostali da živimo ko psi. Baš tako.
Savršeno. Mišo, nemoj da direš Mati. To je mala Mati. Miško, spasi. Gdje si bre? Nepoverljiv je. Počuj. Ti bre imašeš repom i ujedeš. Mišo, a? Ajde, pokaži se koliko si oprosan. Kaži Mišo, kako si nadrkan. Ajde Miško, da vidi da si kreten. Kako se radujemo, hoću ti kaj kako se radujemo postu, znaš. Nekad je bilo... A posla nema, brate. A da, i kad odem negde da pitam za dobar dan, kako ste, šta radite, ili ima nešto se radi, ima nekog posla, kao da sam ga zabulju pitao jebate. Tu vredljivo, kao si ti normalno kakav posao. Idi u pizdu materiju. Pitam te za posao, nisam ti pičke tražio jebate. Jesi teo ženu kući ti vodim. Pa se, da mi posao. Leba. Znaš, za pošteno ću, odradit ću pošteno, požrtvovan sam, volim da radim, jeba. Prosto volim da radim. Uživam kad radim. Na dve, ajde ono. Idi tamo, Macu. Ajde ono, Mišo. Jebeš opasnost, ajde. Ne, ajde, baci pet, dođi. Ajde, nemoj si lijepo. Ne, lijepo ono, ovo lijepo. Ono što smo vežbali, tako. Zlato moj, ajde, opet. Tako. Neću ga maltretirati. Hoće da uči. Dođi, ajde. Zlatan. Miško Spasić, a? Miško Spasić. Kako vama ide ovde? Nikako. Nikako? A evo snimite, vidite i sami ko kupuje i šta kupuje, ne kupuje niko ništa. Otprilike isto kao prošle godine, čak nešto mandarina je jeftinija nego prošle godine što je bila. To je, piše cene ovde su stavljene i to možete da snimite. Znači jabuke 50, 40, 30. A niko ne kupuje? Pa niko, pa vidite. I sami tu ste. Znači snimite. Šta je to, nema narod para ili bira drugu robu? Vjerovatno je da narod nema para. Mnogi su ostali bez posla, niko ništa ne radi. Majstor Buda je vozio kod Živka Džambasa ploču. U stvari, jednu ili dve ploče granitne, znaš, velike na Viljuškaru. I pošto je strmina neka, veliki nagib, da se uđe u dvorište, on je Viljuškaru u rikverc vozio. I pukne mu hidraulika skroz, znači nema kočenja. Jedino što je mogao da uradi je da spusti viljuške dole i po betonu se vuklo, međutim, ploče su neverovatno teške i velike i nije uspeo da to amortizuje, nije uspeo da zakoči. Dobilo je zalet inerciju, a ja sam bio za vodenom brusilicom, radio sam nešto pod vodom i to ti je neke uglove, nešto krivine, nemam pojma, nešto nepristupačno kao neku majstoriju i tu sam nešto stiskao, ono mi zuji u ušima i nisam čuo na vreme. Ja sam čuo kad je počeo da lomi, da ne bi ušao u kuću i srušio kuću. Viljuškar je, ja sam stigao da se okrenem, Viljuškar se nije zaustavio skroz. Usporio je puno, ali i onda sam se odbacio od onog tega. Rukama sam se odbacio i preletao sam, neverovatno. Strah kako nabija adrenalin i to. Čizme su mi ostale, gumene. Čizme ono za vodu. Su ostale tu, a ja sam negdje u pizdu materinu, u neku blatu, u neku baruštinu završio. I onda otvorim oči i vidim nebo, ali ne znam da li je na ovom ili onom svetu, ne znam da li sam živi, evo to straha. Čovek sišao sa Viljuškara, crn je bio kao crna zemlja, on je mislio da me ubio. Sad, detalji dalje nisu bitni. Tad sam radio za 35 maraka. Mi je bila nadnica, pošto sam radio i suvo brušenje, i svašta, i gutao prašinu, i vlaga, voda. Gazda je platio uveče 40. Znači, po njegovoj proceni, taj strah i to što se povredio, moj život košta 5 maraka više. Toga dana je košta. Jel da? Zastrašujuće. To je normalan odnos. To je normalan gazda. I to je normalan odnos prema nadničaru.